non kan pelewetnya. Magnesium ya? Magnesium. Da. Tu cât trebuie să faci asta, Kako se pije? Znači... Pijet bušima, znači. Bušima? Da. Bušima se pijet... Vred jadanje. Ne pomaga ništo drugo ništa drugo sudija. I vred jadanje. Mora da liši. Može se ike mene, može se ike ne. Kako da, daj. Mene to. Kako se? U kjeder mi stojimo, najbolje jedno treba da stigne.